27 godina. Pa uvek je lepo podsjetiti se najvećeg događaja u istoriji Crvene zvezde, kada se ostvario san svih zvezdaša i osvojena titula prvaka Evrope u Bari. Lepo je vidjeti sve ove ljude, neke ljude koji su učestvovali u tom projektu osvajanja i sve one koji su tokom godina igrali za Crvenu zvezdu i pronosili slavu Crvene zvezde. Prethodnik u Evropi. Tako je, ovaj događaj je svakako uvek inspiracija i pokazatelj da Crvena zvezda nešto može. Kada dosegnete evropski vrh, kada dosegnete svetski vrh, onda i naredne generacije imaju mogućnost da razmišljaju u tom pravcu da i oni to mogu da urede. I često sam u nekim razgovorima i pred velike utakmice upravo spominjao neke velike uspehe Crvene zvezde i to se pokazalo kao dobra motivacija za igrače iz ove generacije. Čitave sezone. Pa dobro, cilj je bio osvajanje titule, Evropa je bila nešto što je bilo zaista sjajno. Posle dužeg vremena uspeli smo da se plasiramo u grupnu fazu, pa zatim i da prezimimo u Evropi. Ono što mene raduje jeste da smo sa izuzetnom jakim klubovima igrali ravnopravne utakmice, da smo se dobro nosili i da smo pokazali da možemo. I to je onako jedno ohrabrenje i za budućnost i za ono što nam sledi u ovoj godini. Naravno, Crvena zvezda je takav klub da ono što se uradi dobro, jako brzo mora da se zaboravi. I mi smo već fokusirani na ono što sledi, ono što nas čeka, gledamo se što bolje pripremimo u ovom prelaznom roku da odradimo dobar posao i da spremni dočekamo kvalifikacije u Ligi šampiona. Šta ste u prelaznom roku, eto, blizu realizacije, kaže, i kada mogu se očekuju prvo zvanično pojačanje? Pa prvo pojačanje već potpisano, to je Jovančić, Dušan Jovančić iz Vojvodine. Politika jeste da se nikada ne gomiluje igrači na određenim pozicijama. Znači, na toj poziciji je otišao Donald, dovodimo Jovančića. U planu su još neki odlasci, u skladu sa tim odlascima ćemo dovoditi i pojačanje. U razgovorima smo. Koliko je potpisan Jovančić? Molim? Na koliko je potpisan Jovančić? 2+1. Otišao i Leta Lek, da li to znači da ste već našli nekog koji će da ga zamijeni? U razgovorima smo sa nekim štoperima i ja očekujem da se taj posao brzo završi. Naravno, nećemo žuriti jer Letalek je kvalitetan štoper koji je igrao vrhunsku sezonu i želimo da dovedemo nekoga koji je najmanje na njegovom nivou. Koliko je teško naći štopera takvog profila, s obzirom da se sjajno uklopio sa Savićem, Babićem, tražite verovatno takav profil? Tako je, znate kako je u klubovima, kada nađete štoperski par, onda se on ne menja 5, 6, 7, 10 godina, jer je to najteže naći, to je neka stabilnost tima. I bit će teško naći ovaj profil kao što je Leta Lek, ali kažem, u pregovorima smo sa nekim igračima i ja se nadam da će to biti dobro i uspešno završi. Ali prednost imaju domaći ili stranci, pojavljaju se Vitović, Krespo, čak i Botija, piše se u Grškoj, gde je Crvena zvezda. Uvek više volim da dovedem domaćeg igrača, uvek više. Nažalost, nekada to nije moguće. I tamo gde nije moguće dovesti kvalitetno rešenje kao domaćeg igrača, tražit ćemo stranci. Borjan ima ugovor još 2 godine i Borjan ostaje u Crvenoj zvezdi, a sa Lukačem nikada niko nije razgovarao, niti ga je razmatrao. S obzirom da ima ističe ugovor? Mi u ovom trenutku imamo samo jednu zvaničnu ponudu, to je ponuda za Račića. I imamo neke za još par igrača koji su tu negde blizu. Da li je Račić kvalifikacija? Verujte mi da se uopšte ne bavim sa time. Mi smo u Ligi Evrope pregurali dosta teških protivnika. I ovo sve što ste kao moguće protivnike videli, sve su to teški protivnici. I ni sa kim nam neće biti lako, bilo da smo povlašćeni ili nismo povlašćeni. Ali verujem u moju ekipu, verujem u stručni štab, verujem u Crvenu zvezdu i mislim da možemo da se svima ravnopravno suprotstavimo. Da li će